Dobroveče. Ovih dana sve do nedelje pratimo poteze oko 70 šahista koji učestvuju na prvenstvu Centralne Srbije u Pirotu, među njima i 7 velemajstora. O tome, ali i ovim temama u hronici koja je upravo počela. Asfaltiran put od Begovog mosta do Kumanova. Premijera komada Barbelo o psima i deci sutra u Narodnom pozorištu Pirot. Srednja stručna škola partner u Erasmus Plus projektu. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Neimari koriste dobre vremenske prilike da produže građevinsku sezonu. Danas je asfaltirana deonica puta od Begovog mosta do sela Kumanovo. Sredstva su obezbeđena iz gradskog budžeta. Danas je asfaltirana deonica puta od Begovog mosta do sela Kumanovo u dužini od 500 metara. Radovi su povereni preduzeću Drumovi AD. Tu deonicu puta danas su obišli pomoćni gradonačelnik Vidojko Panajotović i gradski većnik Sreten Savov. Pa ja bih prvo značaja, mi smo obećali da ćemo na svako selo stići asfalt. To radimo, evo ovo je jedan od primjera. Dužina ove deonice od Begovog mosta prema selu Kumanovo je 500 metara, a vrednost je, da ne verujete li istina, je 5 miliona. Znači da ja uvek govorim da asfalt ispade skuplje zlato, ali ono što obećavamo mi sprovodimo. Znači koristimo ovo vreme, sad je novembar mesec, druga polovina novembra meseca, vidite sami da mi radimo na asfaltiranju ove deonice. Kumanovo 11. selo u kome je rađeno ove godine. A mi smo dosta radili ove godine, ja imam neki spisak tu 11 sela gde smo ove godine radili, da ih sad ne nabrajam, ali mislim ravno radimo i u gradu i prema selima. To smo, ja ponovno ponavljam, mi smo obećali da svi znamo da imamo preko 300, možda i 350 km lokalnih naših puteva gradskih, a od toga ostalo jedno 24-5 km gde smo obećali, ja nema još asfalta, ali to ne znači da neće biti. I niko nas ne opravdava da kažu tamo malo broj ljudi žive, da mi to ne uradimo. Mi smo to obećali, mi ćemo to uraditi. Kako istakao Panajotović, ovo je važan putni pravac kojim se povezuje magistralni put ka Nišu sa selima Kumanovo, Temska i u budućnosti sa Jabučkim ravništem. A u ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot sutra se održava 6. međunarodna konferencija Regionalni razvoj i prekogranična saradnja. Učestvovaće stručnjaci iz nekoliko zemalja. Konferencija počinje u 10 sati. Na otvaranju skupa govorit će dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti Vlada Veljković, državni sekretar u Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, profesor dr. Nebojša Ranđelović, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, načelnica okruga Dragana Tončić i predsednik ugovorne okružne privredne komore Pirot dr. Dragan Kostić. Na području slobodne zone Pirot u Dimitrovgradu u industrijskoj zoni Beleš urađen je projekat izgradnje industrijske infrastrukture i proizvodnih objekata investitora Mega Invest Hold iz Bugarske, saopšteno je iz zone. Površina kompleksa je 18.600 m2, a površina industrijskih hala je 6.200 m2. Uz industrijske hale predviđeni su restoran i upravna zgrada. Predviđeno je i napajanje objekata električnom energijom preko solarnih panela. Oko 1500 m2 namenjeno je za proizvodne aktivnosti ove kompanije iz Bugarske, dok će ostale hale biti ponuđene investitorima i zainteresovanim proizvodnim kompanijama. Početak građevinskih radova očekuje se na proleće naredne godine.
Pred ljubiteljima pozorišta u Pirotu sutra nova predstava, komad Barbelo o psima i deci. Ovo je inače 400. premijera Narodnog pozorišta Pirot. Novu 79. pozorišnu sezonu u Narodnom pozorištu Pirot sutra otvara komad Barbelo o psima i deci, rađen po tekstu Biljane Srbljanović u režiji Stevana Bodruže. Dva meseca, boga mi, mukotrpnih proba, komad je dosta težak, tužan, on ima neku vrstu happy enda, ali je neki komad od današnjici u Srbiji, o tome koliko smo svi usamljeni, koliko smo zatvoreni sami u sebi, komad o nemanju ljubavi, komad o zatvorenosti ljudi, o svetu u kome živimo. U svakom slučaju mislim da smo onako napravili jedan pravi posao i što se negde prvo od nas očekuje, znamo da Narodno pozorište Pirot uvek pravi neki iskorak u svom repertuaru, a eto, mislim, tu je sa nama opet Stevan Bodruža, reditelj Malog Geze, reditelj Životinske firme. Ova predstava je koprodukcijski projekat Pirotskog i Niškog narodnog pozorišta koji sufinansira Ministarstvo kulture. Pored celog ansambla Narodnog pozorišta Pirot u komadu igraju i glumci Niškog teatra Evgenija Stanković i Marko Pavlovski i na njemu je angažovan kvalitetan tim. Scenografija Vesna Popović, kostim Milica Kolarić, scenski pokret Krenare Nevzati i kompozicija Stefan Filipović. Znači, to je autorski tim. Bilo je lepo sarađivati i nama je prijala ta neka nova krv na sceni. Verujem da će i publici prijati jer usled zabrane zapošljavanja, boga mi podavno, nisu videli neko novo lice na sceni, tako da je to pozitivno. Posle premijere u Pirotu, komad će imati i svoju premijeru u Nišu 25. novembra. Dom kulture Pirot organizuje koncert popularnog benda Divan Hana. Koncert će biti održan naredne nedelje. Posle ovog biće organizovani i koncerti hora i folklornog ansambla Doma kulture. Bosansko-hercegovački bend Divan Hana nastupa 24. novembra u Pirotu. Karte po ceni od 500 dinara u prodaji su u klubu Doma kulture. Oni su specifičnim izvođenjem tradicionalne muzike, ali i svojim originalnim autorskim pesmama, za kratko vreme osvojili publiku širom bivše Jugoslavije, ali i celog Balkana i Evrope. Bend je 2009. godine osnovala grupa studenata Muzičke akademije u Sarajevu i do sada su izdali 5 studijskih albuma. Oni sviraju u Sevdalinke, ali u nekim drugačijim aranžmanima, tu ima i popa i ima džeza, tako da verujem da dosta ljudi zna šta oni sviraju i da će sala biti sasvim pristojno popunjena, da ne kažem da će biti prepuna. Mi smo imali sreće da ih dogovorimo tako što su, da kažemo, na nekoj maloj turneji, bit će u Pirotu 24. u Nišu 25. posle idu za Skoplje, tako da, da kažem, baš nam je bilo drago kad smo uopšte kontaktirali, kad smo videli da možemo da ih dovedemo i, kažem, posle dužeg vremena da imamo jedan ovako interesantan koncert. Dom kulture Pirot potom u decembru organizuje tradicionalne novogodišnje koncerte hora i folklornog ansambla Doma kulture. 22. će biti hor, 23. i 24. decembar će biti folklorni deo. Vidjet ćemo, podelit ćemo koncerte zbog toga što je mala sala, pa ćemo podeliti u dva dela da bude, odnosno isti će koncert biti i 23. i 24. ali da bi više publike moglo da vidi te koncerte, podelit ćemo u dva dela. Još uvek nije poznato da li će Dom kulture organizovati i doček nove godine na trgu. Mi imamo te neke tehničke probleme oko organizacije nove godine kada je samo organizacija u pitanju. Obično ta bina stoji tu negde uz Dom vojske. Sada ako ostane ova situacija, morat ćemo nešto da menjamo. Vidjet ćemo, još uvek nemamo ni bend koji će biti za novu godinu ili pevač koji će pevati za novu godinu. U pregovorima smo, cene su neverovatne, tako da još uvek kalkulišemo. Do nove godine realizovat će se sve druge aktivnosti prema planu i programu uz redovne projekcije filmova u bioskopu Doma kulture. Pirotska srednja stručna škola partner je holandskoj organizaciji u Erasmus Plus projektu. Predstavnice Pirotske škole boravile su u Holandiji, čime je počela realizacija šestogodišnjeg projekta.
Direktorka srednje stručne škole Marija Ćirić i profesorka engleskog jezika Nataša Aleksić učestvovale su na treningu u Holandiji u okviru Erasmus Plus projekta pod nazivom Učešće i uticaj sledeći nivo. Koordinator projekta je organizacija iz Holandije. Učestvovale su organizacije, uglavnom nevladine organizacije, mi smo bili jedina škola iz 13 zemalja i preko 40 učesnika ukupno. I mogu da kažem da je ovo prvi korak, prva aktivnost u nizu aktivnosti koje se planiraju. Cilj treninga je razmena iskustava, a naročito i dobrih praksi na temu inkluzije i aktivno uključivanje mladih u projekte, a naročito onih mladih koji imaju smanjene mogućnosti, kao i neki problem, bilo fizičke ili intelektualne prirode. Takođe, uključivanje mladih koji dolaze iz ruralnih mesta, koji su slabijeg socijalno-ekonomskog stanja. Naši utisci su izuzetni. Marija Ćirić i Nataša Aleksić predstavile su istoriju Srbije, tradicionalno kolo i pirotske specijalitete. Mi smo imali priliku da svima njima prezentujemo naše kolo, kako se ono igra i na oduševljenje ostalih svi su učestvovali u tome, tako da mislim da je prošlo adekvatno. Predstavili smo im i pirotski proizvod, a to je peglana kobasica kao i naš kačkavalj, tako da su bili prezadovoljni, probali, tražili još. I bilo je onako divno. Svakog dana smo imali raznorazne radionice, imali smo prilike da usvojimo nova znanja iz oblasti inkluzije, kako prilagoditi ljudima, mladim osobama koji imaju poteškoće u raznoraznim oblastima, kako ih adaptirati na ove projekte, kako ih uključiti, pružiti im podršku. Srednja stručna škola će biti partner na projektu sledećih 6 godina. Posle ovog treninga u školi se pripremaju za 2 posete Severnoj Makedoniji i učeničku razmenu sa mladima, učesnicima projekta iz ove zemlje. Potom je planirana još jedna poseta Holandiji gde će biti predstavljeni rezultati projekta. Pratite Hroniku okruga. Program EU Pro Plus raspisao je i ove godine konkurs namenjen učenicima srednjih škola za godišnji kalendar organizacije. Otvoren je konkurs još nekoliko dana, a bit će nagrađeni autori najboljih radova, ali i najaktivnije škole. Na kalendaru programa EU Pro Plus za 2023. godinu naći će se radovi učenika srednjih škola iz Srbije, 12 najboljih ilustracija, crteža, slika, kolaža, koji će biti izabrani na likovnom konkursu. Konkurs 14. godinu za redom program EU Pro Plus sprovodi u partnerstvu sa Ministarstvom za evropske integracije i uz finansijsku podršku delegacije Evropske unije u Srbiji. Tema ove godine je koja je tvoja super veština. Ova tema je ove godine izabrana zbog toga što je Komisija Evropske unije 2023. godinu proglasila godinom veština i to je apsolutno u skladu sa ciljevima programa EU Pro Plus, zato što bez veština nema ni ekonomskog razvoja. Tako da mi u stvari pozivamo srednjoškolke i srednjoškolci iz 99 lokalnih samouprava u kojima se sprovodi program EU Pro Plus da podnesu svoje radove. Ovo je inače način da mi dobijemo ideje od tih mladih ljudi na koji način možemo i mi da budemo bolji u sprovođenju ovih programa i projekata lokalnog razvoja, a pored toga što ćemo kroz to takmičenje da prepoznamo te veštine koje mladi imaju. Osim pojedinačnih, prijave mogu biti i grupne. Srednje škole moraju najpre da organizuju interno takmičenje i da na njemu izaberu najviše 5 radova koje će poslati na konkurs. Od svih pristiglih, 20 najboljih radova biće istaknuto na zvaničnoj internet stranici programa EU Pro Plus i biće organizovano online glasanje. Taj glas publike biće pridodat glasovima stručne komisije. Za trud, kreativnost i društvenu angažovanost biće nagrađeni đaci i najbolje ocenjene škole. Dobit će nagrade računare, tablet računare i mobilne telefone. Također nagrađujemo i najaktivnije škole koje su na najbolji način sprovele ovu aktivnost u svojim školama i motivisali mlade da učestvuju u pozivu. Rok za dostavljanje radova je 20. novembar. Sve informacije u vezi sa konkursom objavljene su i na sajtu programa europlus.org.rs. Grnčarstvo je vekovima unazad bilo među najrasprostranjenijim zanatima i dok je ovih zanatlija bilo mnogo više ranije, danas je svega nekoliko Piroćanaca koji se grnčarstvom bave. Među njima je i Zoran Jontić, a u njegovoj radionici danas je bila i naša ekipa.
Vidite vredne ruke Zorana Jontića, jednog od grnčara iz Pirota. Nažalost, u 20. veku ih je bilo mnogo, mnogo više u pirotskom kraju. Kažu da je krajem 20. veka bilo više od 130 grnčara u Pirotu, međutim, ova situacija se znatno promenila. Zoran Jontić, naš sagovornik i gost televizije Pirot ovog jutra. Gospodine Jontiću, dobro jutro. Dobro jutro i vama, živim. Evo, najprej da čujemo šta se trenutno radi u vašoj radionici. Evo, trenutno mesim glinu da pokažemo gledalcima kako se pravi najteža stvar u našem poslu, u grnčarijima. To je testija. Sve je drugo lakše da se napravi, a testija je najteža da se napravi. Zato ćemo to da pokažemo gledalcima da vide. Zašto je najteže da se ona napravi? Zato što se ona sklapa, ona je kao jaje. I ako ne znate da je sklopite, hoće da upadne. Evo, sad ćete da vidite. Više od 40 godina se gotovo bavite ovim poslom. Šta se to menjalo kroz vreme? Pa, posao kao posao je uvek bio isti. Menjale su se samo ove glazure upotrebne. Jer ranije je bila olovna glazura, znate. Sad ima bezolovne glazure koje su skuplje malo, ali su sigurnije za upotrebu, za jelo, nisu otrovne. Gde nabavljate materijal? Znamo od ranije da ste minimum 5 godina, je li tako kako ste i ranije pričali, učili zanat, ali da su potrebne godine rada, truda, usavršavanja. I evo da čujemo, gde nabavljate materijal i koliko je to zahtevan posao? Pa, zahtevan je posao, a i težak je posao. Zato nema više ni mladi da to uče i da nastave. Glinu imam u moje selo, tu susedovni Šor, a jednu glinu dovozim iz Aranđelovac. Tamo ima malo bolje gline, to su vatrostalne gline, koje služe za kuvanje. Naša glina odavde nije dobra za... Može, ali nije dobra glina za kuvanje. Zato mora da se ta glina dovozi od tuda. Ta je glina sa kamenom odmah, koja se zove K5. Ona je malo skuplja i tako ona se kupuje. Zorane, da li sada ima tržišta u Pirotu? Da li ljudi vole, da li naručuju ovakve predmete? S obzirom na to da se uglavnom i predmeti koji izađu iz vaše radionice često koriste u kuhinjama, je li tako, one tepsije i može da se sprema u njima? Tako je, upotrebna grnčarija sad najviše ide. To su, na primjer, lonci za kuvanje, šerpe, pirotski đuveči i tako. A testije se sad koriste više za ukras nego za upotrebu. Inače, tržište ovde u Pirotu nema. To pomalo neko dođe tako da kupi nešto. Inače, idemo na Vašare, Šumadijan, Guča, Kupusijada, Mrčevci, Roštiljada, Leskovac. Gde dolaze malo više ljudi. I tamo to plasiramo. Ovo je svakako umetnost što trenutno sada vidimo. Potrebno je vreme da sve to, jel tako, dođe do samog kupca, od same pripreme, evo sada sve ovo oblikovanje, potom ukrašavanje, kako izgleda taj sam proces? Evo vidite, sad ovo kaže 99 puta mora da uvati čovek jedan sud kroz ruke da bi došao do para. Znači, to se sad pravi, pa se suši, pa se onda peče jedan puta, pa se glazira, pa se peče još jedan puta. Jer ta glazura se peče na 1100 stepeni. Ovo prvi put se peče na drva, a posle imamo i tu peć električnu, koja je samo za glazuru. Glazure nabavljamo iz Beograda, ima jedan mezuli čovek, jedan koji uvozi glazure iz Španije, iz Italije. Inače, mi našu glazuru nemamo. Potom ono ukrašavanje, često se u domovima vide oni motivi pirotskog ćilima i raznih drugih motiva iz Pirota. Pa jeste, ukrašavanje dolazi posle pečenja. Naprimjer, ko hoće, ili ako je po naručbi, ima tu ljudi jedni koji crtaju one pirotske ćilime. Inače, ovo obično što bude, saksije i čupovi i to, to se boji bilo kojom bojom. I onda se lakira bezbojnim lakom
i tako. Inače, ovo drugo se glazira. Malo pre ste pomenuli da nema mnogo mladih i čak i onih srednjih godina koji bi se bavili ovim poslom. Kakva je situacija što se vas tiče? Imate li naslednik? Pa da te vam kažem pravo, ja imam 4 unuka, ali oni su još mali i to, i jedan pokazuje malo želju, on je sad tek u 3. razred, pokazuje, vidjet ćemo, nadam se da će bar jedan radi ovo što ja radim. Ono standardno pitanje, da li može da se živi od ovog posla, kako ste vi zadovoljni? Ponovo se vraćamo na ono, gotovo 40 godina se bavite ovim poslom, jer bilo ranije više para od grnčarije? Pa da vam kažem, pravo nije bilo. Ljudi sad uređuju dvorišta, bašte, fontane, imamo posla dosta, nema. A ja ne radim samo ovo, ja sam ratni vojni invalid, znate. Imam i tu jednu malu penzicu neku, tako da ja sam zadovoljan. Znanje ste sticali u Sarajevu, u Hrvatskoj. Da li ima razlike u samoj pripremi na ovim prostorima? Puno ste i putovali. Pa jeste, pa nije. Naše stvari su, grnčarske su svuda skoro iste, zanimljive su i u Hrvatsku. Ja sam radio i u Grčku. Svuda su te ćupove, amfore, saksije, svuda se to isto radi otprilike. Samo što oni malo imaju one šare njihove dole malo drugačije. Inače, to je u principu, svuda se grnčarija radi ovako na kolu u celom svetu isto. Jedino što ima, u zapadnoj Srbiji ima jedni grnčari, oni zidaju. Oni ne prave ovako kao mi, ne vrte na kolu, a zato to mnogo ide sporije. Ovo je naše mnogo brže. I naše je iz jednog komada, oni to iz delova rade, znaš, naše je iz jednog komada. I evo za kraj da čujemo šta biste preporučili mladim generacijama. Znamo sada 21. vek, mobilni telefoni, pametni televizori. Da li ste možda razmišljali o tome da se napravi neka radionica u grnčarstvu gde bi se i mladi malo više možda uključili? Pa može, ima tu nas dvojica, trojica koji još ovako radimo, znaš, na kolu. Dolazili su tu kod mene jedna deca, iz Bugarske su dolazili i izdavde, ali oni misle to za 2 dana će da nauči, znate. Ne može za 2 dana. Ja sam učio 5 godina. Inače, za 2 dana ne može, a možda se nešto i razmišlja o tome da otvorimo neku radionicu deca da malo, da bar osete glinu, kako izgleda glina i pa možda neko i... Da, ti prirodni materijali da se malo češće koriste. Možda neko i postane majstor, ja bih voleo. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Evo, Zoran pravi već 3. predmet. Želimo vam puno sreće u daljem radu, da imate što više mušterije i da imate naslednike. Hvala lepo što ste došli i dođite uvek, koji ste rado primljeni u moju radionici. Hvala vam najlepše. Poštovani gledalci, toliko za sada iz radionice Zorana Jontića, grnčara. Partijama prvog kola sinoć je u Pirotu počelo otvoreno međunarodno prvenstvo centralne Srbije u šahu. Učestvuje više od 70 takmičara, među kojima je 7 velemajstora i 10 intermajstora. U narednih 7 dana Pirot će biti šahovski centar Srbije, ali i Balkana. Zahvaljujući entuzijastima iz šah kluba Čast i Slava, dobili smo organizaciju otvorenog međunarodnog prvenstva centralne Srbije. Iza našeg kluba i grada stali su Šahovski savez Srbije i Šahovski savez centralne Srbije. 2 saveza stoje iza nas, ali ono što je veoma važno, to je da kažemo i da je ceo grad stao iza ove naše akcije, iz ovog našeg turnira, i lokalna samouprava je maksimalno izašla svim našim zahtevima u susret, domaćin, tehnička škola, ovaj divni ambijent je obezbedila, hvala celom kolektivu na tome, ekonomska škola, muzička škola koja je uzela i učešće u ovom našem otvaranju, sportski centar,
ne bih volela da nekog preskočim, sponzori turnira i tako. Mislim da je ovo projekat celog grada i hvala svima na razumevanju i na podršci. Šahovski savez Centralne Srbije posle 5 godina obnovio tradiciju organizovanja otvorenog prvenstva Centralne Srbije u šahu. Naš klub i grad nisu slučajno izabrani za domaćina. Naime, mi smo imali 6 takvih takmičenja od 2011. do 2016. godine i onda evo posle ove velike pauze grad Pirot je dobio priliku da bude začetnik obnavljanja ove tradicije. Naročito mi je drago što se to dešava baš u godini kada šah u Pirotu doživljava ekspanziju. Šahovski klub Časti Slava je osvojio prvo mesto u drugoj ligi Centralne Srbije i naredne godine će se takmičiti u prvoj ligi Centralne Srbije u drugom rangu takmičenja u sistemu Šahovskog saveza Srbije. Takođe, ženska ekipa Šahovskog kluba Časti Slava narednog vikenda kreće takmičenje prve ligi Centralne Srbije za žene sa velikim ambicijama i moguće je da će konačno i grad Pirot dobiti i prvoligaša u ekipnom sportu, u šahovskom ekipnom sportu. Biće to pravi šahovski spektakl, a o kakvom se turniru radi najbolje govori lista učesnika. Za vredne nagrade takmičiće se 74 šahista i šahistkinja iz 14 različitih šahovskih federacija. Tu su pored šahista iz Srbije i gosti iz Bugarske, Rusije, Turske, Crne Gore, Hrvatske, Sjedinjenih Američkih Država, Indije, Kirgistana, Singapura, Novog Zelanda. Među njima je 7 velemajstora i 10 intermajstora. Najzvučnije imena svakako su bugarski velemajstor Delčev, naš legendarni velemajstor Rajković, Rus Brijakin. Zaista žestoka konkurencija. Posle svečanog otvaranja, turnir je sinoć počeo. Gradska većnica za sport Ivana Stamenović simbolično je povukla prvi potez u partiji Rajković-Karademir. U prvom kolu nije bilo iznenađenja. Pobjede su zabeležili svi favoriti. Od šahista iz Pirota i Koline pobjede su ostvarili Todorović, Minčić, Stoimenov, Manić, Remije, Tonić i Mitić. Drugo kolo na programu je večeras. Turnir se igra u 9 kola po švajcarskom sistemu i traje do 23. novembra. U subotu će za sve učesnike biti organizovani brzopotezni turnir. Sve partije igraju se u medijateci tehničke škole. Posle šaha u košarci, seniorke gimnazijalac Tigra u 6. kolu prve ženske košarkaške regionalne lige Jug B dočekuju ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Derbi utakmice igra se u hali K u subotu od 15 sati. Pionirke i mlađe pionirke takođe u subotu gostuju u Nišu ekipi Student. Mlađe pionirke igraju u 9.30, pionirke u 10 sati i 30 minuta. Obe utakmice igraju se u maloj sali hale Čair. Ovo je bila poslednja informacija u izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu za 17. novembar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.